Znanjem protiv nasilja naziv je predavanja koje je održano u maloj sali Bele zgrade u organizaciji Foruma žena opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije. Predavanje je držao Mario Anić, profesor fizičkog vaspitanja. Nisam se bavio nekom vrstom nasilja pojedinačno, nego kroz primere iz života pokušat ću da skrenem pažnju na posledice, da ljudi prosto kroz neke slike pokušaju da se u nekim kritičnim situacijama možda sete nečeg sa ovog predavanja. Na predavanju je glavni gost bila ministarka bez portfelja u Vladi Republike Srbije zadužena za demografiju i populacionu politiku, doktorka Slavica Đukić-Dejanović, koja je govorila sa kakvim vrstama nasilja se suočava čovek u savremenom društvu. Zapravo, Levinovi kriterijumi zdravlja kažu da svaki čovek ima određenu dozu agresije. Međutim, ta doza agresije, ako je pravilno usmerena, onda ona štiti samu ličnost i njenu okolinu. Ali ako se od detinjstva pogrešno usmerava, a to je najčešće kad su modeli neadekvatni, dakle oni koji vaspitavaju dete, onda je kasnije jako teško kontrolisati te različite oblike nasilja. Veliki broj žena prisustvovao je predavanju koje je do kraja imalo interaktivni karakter u razmeni mišljenja, iskustva i stavova.